Τώρα βλέπω. Βέβαια, με όποιο κλέον κρούσε κανένα. Στο. Neće pa, znači, šta vam je, ću pasit. Kako pasit pa? Jedni odoš, a ti namiš. Pa ja jedni do gore, jedni do. Vidiš, sad ćemo, evo, žute od ovih, evo, vidiš. Sad ćemo se ovo zamijeniti, on će stati i mi ćemo stati. Nećemo. Pa ćemo prijeći. A, u žute, jel da? A kad ćemo u crvenu? Onda iduće, a vraćamo se. A vraćanje. Čitavo sada. Da. Nemo se. Ali stvarno... Eno, vidi se i moja kuća.